stvari ovo će biti jedno sećanje na proboj Jasenovačkog logora, koje je inače jučerašnji dan pamtimo. Jastrebarska herovika nek bude. Sve moguće izlaze opasaše jamama. Nema za nas drugog puta s Kozare do Serafima. Krvavim smo šakama prebrani. Čučimo po ćoškovima ko jaganjci. Goloruki, nejaki, mali, ali za još te malo. Ako ikada postanemo ljudi, ne daj nam Bože da postanemo zveri. Njihovi pokrovi zaudaraju na usirenu krv, naši mi omirišu na izmet i urin. Gutamo očima krike ko mleko. Navrli na nas sveži grobovi sa svih strana, pod bledim nebom, po zemljici od nas očišćenoj. Predvorje večnosti u jami se oglednu. Pridite, poju anđeli čuvari. Stižem ti, majko, izvan svakog reda, da te s heruvimima dočekam. Sveti mladenci, mučenici Jastrebarski, molite Boga za nas.